Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana. A ovdje se trudimo da iz nedelje u nedelju razgovaramo, da jedni druge čujemo, jer nekako mislimo da je ljudima koji se razumeju i koji se zaista trude da čuju onog drugog mnogo teže manipulisati, a i da su mnogo srećniji. A danas je sa mnom ovdje žena koja je tome pa možda i posvetila jedan dobar deo svoje karijere i koja nam je možda i najviše pomogla da zaista čujemo onog drugog i da shvatimo da je i onaj drugi neko. Sa mnom ovdje danas Rada Đurić. Rado, dobro mi došla i hvala ti što si se odazvala pozivu. Hvala tebi. Dobro sam, da. Ovo je ona nedjelja kada nisam na snimanju, što podrazumeva da je ekipa na drugom snimanju, pa sam onda nekako pronašla to vrijeme da mogu da malo predahnem u svakom smislu te reči. Da. I volila bi da ovaj razgovor bude kao predah. Pa da. Jel ti odgovarala najava? Divno. Sam jeste. Pogodila. Sve kako treba. Eto. Koliko si se puta osjećala kao da si sama u tom nastojanju da zaista čuješ ono što ljude zanima? Pa ja mislim da je to osjećanje koje mene nikad nije napustilo. Čak i kada me na neki način i povremeno prevari, u smislu dobro, sad se razumemo i čujemo se, ja uvijek imam taj neki mali crv i to nekako osjećanje da možda nisam dovoljno dobro čula ili da mene možda nisu dovoljno dobro čuli, to je osjećanje koje mene drži već 30 godina. I ja nikada nisam neko ko je u tom smislu opušten. Da smo sve rekli, da smo sve ispričali i da ne postoji nešto još iza toga. Eto. Neki nesporazum, neka klica koja bi možda mogla da izazove novi nesporazum. Pa da, to je nekako i u mom privatnom životu i u profesionalnom. Ja u stvari volim ljude i slušam ljude. Mada tako ne izgleda uvijek. Kako ne izgleda? Ali slušam ljude. Slušam ljude ne samo u poslu, ja slušam ljude. I ne vidim i nikada nisam ni upoznala neko ko baš ništa nije imao da kaže. Jer ja nekako verujem u to da svako ima nešto da kaže. I da što govori, ako ga dovoljno dobro slušaš i ako je on dovoljno dobro iskren, pa čak i ne mora toliko da bude iskren. Tu postoji uvijek nešto. I uglavnom sam uvijek tražila opravdanje za ljudske postupke. Bez obzira da li su mene i ako su mene povređivali. Ja sam uvijek verovala i verujem dan danas da se sve dešava sa nekim razlogom i da svaki čovjek na ovoj planeti uradi ponekad nešto loše zato što je prosto u tom momentu video jedino to kao izlaz. Eto, lakše mi je tako da živim. Ali to je najzdraviji, najsrećniji model da i kada te neko povredi se ne zadržiš u toj ozlojeđenosti, nego da pronađeš mir u razumevanju i u svemu tome. Pa mislim da je to lakše. Ja stvarno mislim da je to dovoljno lako, ali je i dovoljno daleko i teško. Eto. Ali nisam ja to nešto mnogo filozofirala, nisam mnogo to ni analizirala, to sam ja. A meni je sad, razmišljala sam o tome i dok sam dolazila ovdje i sve, ti važiš i godinama to, i u najavama i svaki put kada neko govori o tebi i kaže Rada je novinarka koja se bavi onim što ljude zanima, kao da je to, kako smo mi došli u tu situaciju da je to kao posebnost, valjda bi svi trebalo da se bave onim što ljudi zanima i kako smo se dogodio taj prekid komunikacije, da se čini da se u medijima, sad nije bitno uopšte sa koje strane, nije uopšte bitno da li je to politika ili društvo ili pijaca, nekako kao da živimo paralelne živote i da je većina autora danas izgubilo svijest o tome. Šta zapravo zanima ove ljude koji gledaju? Pa ja prvo nekako nisam nešto posebno ni živjela nekim tim životom koji se razlikovao ili razlikuje se od života nekog običnog sveta, uslovno rečeno. Ja nekako nikad nisam ni sebe doživljavala kao osobu koja se bavi nekim užasno važnim i strašno dalekim poslom od moje komšinice ili od prodavca novina. To je i odnos prema poslu i prosto moja generacija, se nadam da još uvijek oni koji su u poslu i dalje iz moje generacije, mi smo tako i vaspitavani, nekako nismo mi bili bitni. Nije to bilo bitna sam ja pa i pored mene neko. nego bitan je neko i pored njega ja. Taj redosled u stvari čini mi se da nas pravi različitima i onog trenutka kada se vi pored nekoga, zato što ste vi sebi važni, a taj neko postane manje važan i u životu i u poslu, onda vi pomalo izgubite osjećaj za realnost. I malo po malo počne da se nameće nešto što se ovdje vrlo popularno zove
pa ako su novine, onda kažeš ko će to da kupuje ili ja ne mogu da preživim, moram da se bavim onim što narod hoće. I odjednom narod postane glup i nepismen zato što narod nešto hoće. I sad baš hoće da vidi ovo što gleda ili hoće da čita ono što čita, u što ja apsolutno ne verujem. Narodu je samo tako lakše i dalje verujem u to da ljudi koji nas prate zapravo i koji nas čitaju ili koji nas slušaju ili koji nas gledaju su oni kojima mi nešto namećemo. E sad kad ti počneš da namećeš tako što ćeš nametati svoj stav, svoj pogled na svet, svoju površinu, onda posle jednog vremena stvarno više se izgubilo to ko je prvi počeo i šta je starije, kokoš ili jaje. Znaš, u nekom trenutku stvarno onda svima izgleda da baš narod nešto hoće. Ja, na primjer, znam da narod baš i neće ovo što gleda, sluša i čita. I zato što ja nekako sa tim ljudima sam ceo život živjela tako kako sam i rekla na početku, ja sam ih volela. Ja volim svoje komšije, svoje prijatelje, ja volim glumce, volim reditelje, ja volim te ljude, ja volim to što su oni pre svega. Jer u svemu što ljudi rade i kako sebe manifestuju, bez obzira da li su uslovno rečeno poznate ličnosti ili su oni neki obični, najobičniji ljudi, a svi smo obični, najobičniji, i u jednoj rečenici u dobro jutro, jel? Ti onda znaš s kim pričaš. Nekako znaš odmah šta nosi to sa sobom. Da li je lep, veseo, zdrav, hoće, neće, ljut, tužan. Samo moraš malo da se potrudiš. I kad se malo potrudiš, onda sve lakše ide. Tako je i u poslu. Meni to tako bilo sve normalno, ali ima toga da mi sad više nemamo pojma šta je to što ti ljudi žele tačno. Ja mislim lično da su se malo i ljudi pogubili i to je tačno. Pa više i mi ne znamo kao eto šta bismo baš tačno mi voleli, šta bismo mi to baš hteli, šta bi to bio neki sadržaj koji bismo mi rado gledali s jedne strane, a s druge strane sve je stvarno mnogo brže. I sad je sve toliko brzo da je sve toliko instant i nekako čini mi se da oni najlošiji među nama to zloupotrebljavaju na najbolji mogući način. Što su najbučniji. Pa da. I onda to je ta vika, to je čudesna, ta buka, to ja, pa ja, to sve od mene počinje, ja sam najpametniji, ja najbolje znam. Što si glasniji, to si u sekundi moćniji. Zašto ovaj nesretni narod koji je tako tih uglavnom jer nema zbog čega da viče? Mislim, nema jer viko, pa su morio i grlo zabolelo. I onda oni tako, pa dobro, je li tako? Pa dobro, onda mi je lakše. Ja ću kod kuće pa ću naći nekog svog komšiju, pa nekog svog prijatelja, pa možda neku malu radu ili neku veliku radu, pa ću njoj ponekad nešto reći i meni će možda u tom slučaju biti malo lakše. Eto, to tako izgleda. A koliko si ti puta imala osjećaj da tebe neko čuje? Jer ti zaista osluškuješ potrebe ljudi i pre nego što dođu da te povuku za rukav, da kažu i prosto to se vidi se da tako živiš. To nije čak ni samo stvar profesije. To nestaje kada se isključe kamere. I meni je ovaj razgovor zanimljiv zato što sve to što pričaš za novinarstvo, to je apsolutno primenljivo i za svakodnevni život. Uopšte nije važno kojim se poslom baviš. To je pravi način da se razgovara. A da li si nekad imala taj osjećaj, što ja nemam neku radu koja će da dođe da kaže, ja vidim da je ovo tvoj problem, što nećeš da mi kažeš? Pa vidi, da, jeste to, imala sam. Nije da nemam ja taj osjećaj, često se ja nađem u toj situaciji, ali ne tražim neku radu, jer to je isto pitanje karaktera. Znaš, ja u stvari uvek tražim nešto u sebi. Ja imam tu introspekciju koja je moguće malo, sad nekako kad to počnem sa drugim ljudima da poredim, a i ne poredim nešto previše, možda čak mislim da mi je to i mana, da nešto previše zavirujem u sebe. Ali je to verovatno i vaspitanje. I ja pripadam opet toj generaciji, onim štreberima od pre pola veka, kada smo mi uvek polazili od toga, odnosno i naši roditelji, da nešto sa nama pre svega nije kako valja, pa onda traži neko krivca u nekom drugom. Znaš, i onda ti kad to naučiš od malih nogu, a imaš i taj karakter i tu filozofiju životnu, tebi bude, evo, meni je sad lakše. Mislim, meni je stvarno lakše. Lakše mi je zato što ću ja nešto iskopati u sebi. Tražim, pa nađem radu. Znaš, jer jeste to suština. Mi smo svi to što jesmo i meni je žao što je sve više ljudi koji traže radu Miljanu, svejedno nekoga drugoga,
da ga izvade ili da ga povuku u nekom momentu, u momentu neke potpune zbunjenosti ili i nemoći. To je naučena ta nemoć. Jeste. Ti si ubeđen da... Da više ništa ne možeš, ponekad i ne pokušavaš ništa, misleći da se ništa neće ni dogoditi. Što je češće slučaj unazad mnogo godina. Ali ja verujem da u svakome od nas uvek postoji nešto, neka Mrada, neka Miljana, nešto u tebi. Samo mi to nekako ili nemamo vremena ili opet kažem, umorili smo se od silnog vikanja i osluškivanja i onda smo rešili da to tako sprepustimo pa sad neka, naći ćemo nekog ili nećemo naći. Umem da budem u potrazi za nekim ko bi mogao da me čuje i više zato što sam... kroz, evo, baš profesiju pa ovih 30 godina, uvek se iznenadim kad vidim da me neko nije razumeo. Znaš, iznenadim se kad neko počne da tumači mene, onda ja ovako zaprepašćeno stanem i gledam i kažem, Bože, pa kad sam ja to rekla ili šta sam ja to uradila ili kako se stekao takav utisak? I to mi bude čudno. Eto, to mi bude onako. A zato što te nije slušao pa sebe moguće. Dok si ti pričala. E, moguće, da. Ali dobro, sad da ne budemo previše... Pa mislim u većini slučajeva. Sem kad su intervjuje, možda te stvarno nije slušao, nego razmišljao o sljedećem pitanju. I moguće, onda se... moguće. Ali znaš, to mi je onako uvek bilo kao... Bože, to znaš da se dešava često. Da. Kako ljudi sad to ne... Jao, pa kako sad neko to mene doživljava na ovaj ili onaj način? Meni to bude... Jer ja sve mislim da je to srce na teren. Evo, sve tu, 100%, sve imam šta, ništa se ne dešava pred kamerama, što se ne dešava iza kamera ili bez kamera. Ali to je taj moment. Šta sam ja uradila da bi me neko razumeo tako. I to je, važi i za generaciju mojih roditelja, a i za generaciju tvojih roditelja. Znači, to je generacija koja, znači, ako si imao sreće da budeš, ono, rođena u dobroj porodici koja je puna ljubavi, znači, tebi mama ne kaže volim te kad ideš da se igraš, nego ti kaže pazi da ne padneš, pazi da se ne prekladiš, pazi da te ne udare kola i sve je pazi. I tebi to od malih nogu zapravo ulazi da ti paziš, da sve šta se dešava, paziš. Ja nadam se da će ovo gledati moj sin. Ja izgleda da sam ja to apsolutno nasledila. To se kod mene izgleda s kolena na koleno. To se prenosi. I već vidim da taj osjećaj tog pritiska na to pazi, da već počinje glava da mu puca. Mi tako komuniciramo ljubav. Mi od malih nogu naučimo da je to ljubav, jer to i jeste ljubav. To i dolazi iz ljubavi. Ti kao dete to nepogrešivo ćeš čuti i prepoznati da je ljubav. Ali jeste nekad možda malo... Preterano. Da, ljubav je jedna ako briga, to je tačno. Yes. I to je na žalost ili na sreću, na žalost verovatno tih mlađih generacija, a na sreću ovih, ja se nadam, mudrih, prepozna se to bar u nekom času života. Ljubav jednako briga i ta ljubav koja je ljubav koja se nauči u porodici, ona stvarno postane ljubav koja se neguje i prema ljudima koji ti nisu porodici. Pa jes. I zato je to lepo i zato ja i volim što sam pripadnik te generacije i ja ne bih ni umela drugačije, ja ne bih uopšte umela drugačije da živim. Ja se sad pitam i znam sigurno da je mnogo teže ne voleti nego voleti i mrzeti nego i svađati se nego miriti se. Prosto ja to znam, pa jer to je moje životno iskustvo. Mnogo je lakše kad čovek živi po pravilima, kad ne mora stalno da izbegava pravila, a mi smo ovdje ili sticajem okolnosti ili iz nemoći ili zato što smo baš moćni i izmislili igru koja se zove imamo pravila ali ne poštujemo ih. I onda i oni koji bi poštovali u tom moru tumaranja u svom životu i svetu, kad krenu da ne poštuju, oni su tek u problemu. To ti je kao neko ko bi sada krade, a nije prosto tako vaspitan i jednostavno to počelo. Pazi, znaš, ne smeš ovo, ne smeš ono, nemoj slučajno, reći ti komšija, šta da ti kažem, po crveneću, nemoj to. I onda kako sad iz te porodice neko kad počne da krade, on je prvi pao. Mislim, tu nema razgovora. Svi su se ostali koji su se malo baždarili, već našli na drugoj strani ulice, ali baš vaše dete to maženo i paženo, ako nije naučilo da krene tim putem, sigurno će reći dobro, tu sam, predajem se. Ja sam napravio greš. Jeste, mada tu onda ima i ono pazi da se ne zameraš, što opet može da vodi u drugom pravcu, ali je tebe više kroz karijeru vodilo vaspitanje ili tvoja priroda? To ne mogu da dokučim. Ta tvoja radoznalost, otvorenost ili to vaspitanje? Pa ja mislim iskreno jedno i drugo. Ja sam uvijek znala granicu. A kad si prelomila, kad si znala da nećeš ići tim nekim standardnim? Pošto gde god da si, u svakom vremenu postoje te neke fioke. Ovo se radi na ovaj način. Ovo se radi...
jutarnji program se počinje tako i tako. Završava se tako što kažeš, to bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Da. Pitanja se postavljaju takva i takva. Kad si znala da šablon nije za tebe, sećaš tog trenutka? Znala sam od uvek. Pa zato što dugo radim ovaj posao, što je evidentno, ali i pre nego što su ljudi mene upoznali na televiziji, ja sam se isto bavila nekim tako malim poslovima. Radila sam na radiju dugo, kao devojčica. Mislim, jer sad baš to i ne bi bilo uputno neko ko ima 15-16 godina. Pa jeste devojčica. Pa što nije uputno? Sad razmišljam da li ću da uvredim neko ko ima 15-16 godina. Šalim se, to je već sad devojka u ovim vremenima. Pa ko ćeš ako je dečak, inače je sve okej. Da, tako je. Radila sam na radiju, imala sam priliku da nekako se okušam s divnim, tada isto nekim ljudima moje generacije, malo starijim od mene, da nešto napravimo novo, jer je to bio Radio Lazarevac. I to je bio prva radiostanica u Lazarevcu. I tu su se pojavili neki ljudi koji su od mene u tom trenutku duplo stariji, ali su u stvari jako mladi. I oni su htjeli nešto novo i htjeli su da naprave nešto drugačije. I onda sam ja u stvari tako počela. Da ja nikad nisam bila sputana. Mene nikad niko nije sputavao. Meni nikad niko nije... To jeste pitanje vaspitanje. Moje vaspitanje je meni postavljalo granice. Dobro vaspitanje, lepog ponašanja i onoga što je, znači uvreda ili ne uvreda, jel? Ali ja sam prosto uvek se vodila mišlju da je moj voditeljski posao zapravo bila na neki način nušta. Ja nisam što bila zaljubljena u to da sedim ispred kamera u studiju. Meni to što nikad nije bilo važno. Mislim, i kad sam počinjela da radim. Ja sam prvo htjela da pišem. I onda nisam pisala. Mislim, pisala sam, ali prosto nisam se našla u tom pisanom novinarstvu. Radio me povukao, tako sticam okolnosti. Onda sam počela da govorim, ali sam bila i u pozorištu amaterskom, pa to sve nekako jedno s drugim ide. I to kad sve tako se nekako oslobodiš u nekom vremenu kada je važno da čovjek okusi slobodu na pravi način, onda kasnije sve bude lakše. Nema strah. Ne razmišljaš o tome da su to neka nametnuta pravila. Tako gledajući, znala sam od uvek da će to biti uzmi ili ostavi. Da. I kod mene u životu je tako, uzmi ili ostavi. Mislim, dobro, da, ja tako radim, nije dobro, dobro, izvolite vi šta ćete sad, ne može, ne može, ne odgovaraš nam, ne odgovara. Mislim, prosto nisam ja neko ko je po svaku cenu morao da sedi ispred kamera ili po svaku cenu da se bavi ovim poslom. Ja ga mnogo volim i ja verujem u to da kada ljudi toliko vole svoj posao i kada su predani tome i kada veruju da taj posao može da promeni svet, onda tu granica nema i onda se to i vidi. A sad, tako da sam ja u stvari... Čim sam sela ispred kamera, smatrajući da je to privremeno stanje, je to stvarno bilo privremeno stanje. Ja sam rođeni reporter, što se valjda sad i vidi. Ja volim da razgovaram s tim ljudima, ja jedva čekam da ih vidim, ja jedva čekam s njima da popričam, ja jedva čekam da ih pitam kako su ili da oni meni nešto kažu. Da li ti si više od toga? Ti si rođeni komunikator, ti stvarno razgovaraš i vidiš ljude. I van kamere i kad je kamera. Taj kamera efekat koji imaš, ta harizma, to je samo kao neki plus, ali ja mislim da je to kod tebe ta specifičnost. Pa moguće da jeste. Lepo je to. Evo sad vidim, stvarno sam imala malu tremu kad sam izašla na teren, posle mnogo godina. Mada moram da kažem da sam ja i u svojoj karijeri pravila te izlaske koji su meni bili dragoceni i važni, da se osjećam živom. Pa sam često radila emisije napolju, dok sam radila Beogradsku hroniku i to mi je bilo potrebno. Ta komunikacija sa ljudima, da ne odem predaleko od njih, jer znamo mi da se odlepimo, pričali smo o tome, jel? Imaš malo, jesi imala malo taj strah, samo da ne odlepim kao, što si, mislim, pretpostavljam se nagledala tokom karijere ljudi koji su izgubili kompas. Ja sam stvarno uvek o tome razmišljala i meni je to jako bilo važno. A kako izgleda kada neko izgubi kompas? Ne pitam te sada imenom i prezimenom, nego... To pošto, pretpostavljam da si se nagledala ljudi koji krenu da gube kompas, nebitno da li su došli na političku poziciju. Pa ne znam, možda sam ja izgubila kompas. Mislim, otkud znam, možda ja ne uklapam se u vreme u kome mi živimo. Tako da kad tako gledam, onda razmišljam o tome da
da možda nešto meni fali, jer je to postao mainstream, sad je to postalo uobičajeno i sad ti si nekako uvek ili nesposoban ili ne znam kako se to već krsti u našem jeziku, nešto s tobom nije u redu, svakako to ne radiš to najbolje na svetu, nego nešto ti se desi, ili si kao o, talentovana, znaš, ono, vole ljudi, znaš, uvek imaš neki eufeminizam koji je potpuno stumanut, a u stvari zove se radiš posao kako valja, da. E to je najteže reći ovde. Pa mislim da taj trenutak kada neko ne ume više da kaže svom kolegi radiš posao kako valja i da je taj trenutak kada se ti više prosto ne boriš za profesiju nego se boriš za svoje mesto da. I svoju poziciju, e to je prvi znak da si na ozbiljnom putu da izgubiš kompas. I ja sam te ljude gledala u javnom prostoru i vidim ih. Kao predatori postanu. Tako je. Ali ih vidim i iskreno, na žalost, i u poslovima koji nisu javni. Da, da, to je... To je ono što brine. Znaš, to je ljudska posao, mana da. Koja, da. I sad u javnom poslu, zašto je, kako da kažem, ipak je to nešto što ljudi procenjuju. Javni posao je posao koji javnost procenjuje. I ovo znam, to nepogrešivo znam. Kamera ništa, apsolutno ništa ne može da sakrije. Da. Tako da priča o tome kako nas neko doživljava, doživljava nas taman tako kako ono kakvi jesmo. I to da smo sada, ništa, to nema veze. Tamo taj neko ko to gleda odlično zna s kim ima posla. I kad ga lažeš, i kad ga mažeš, i kad ga farbaš, i kad si iskren, to znam sigurno. Tako da, trudila sam se zato što sam, prosto ja verujem u to da ovaj javni posao kojim se mi bavimo je posao kao i svaki drugi. Ja to znam. Ja to znam sigurno. Što sam ja impresionirana i dalje se divim ljudima koji spašavaju živote, koji su, znači mislim, znaš ti koliko profesija ima koji su važniji od naše. To je nezamislivo, mogu da nabrajam. Vatrogasac uđe u zapaljenu zgradu i izvuče. Znaš ti koliko je tog posla koji bez tih ljudi mi bismo bili samo šta, ne znam, mislim, nemam pojma kako bi izgledao taj život. I onda kad si toga svestan da ti nisi najvažniji, da od tebe ne počinje sve, zapravo ne počinje ništa. Pa kad zaboraviš još da je bilo nekoga pre tebe, a posebno ako zaboraviš da bi trebao da dođe neko i posle tebe, e onda si stvarno potpuno izgubljen u tom vremenu i prostoru. I kad se izgubiš u tom vremenu i prostoru, onda si ozbiljno laka meta. I ta ozbiljno laka meta zapravo nama pravi problema i u ovoj profesiji i u svim profesijama u Srbiji. Da, naročito sada kada su svi na neki način, dobro, ne baš svi, ali veći deo ljudi koji imaju društvene mreže na kojima su aktivni, imaju malo taj poznata ličnost, imaju neke svoje javnosti i to je taj veliki izazov da ti počneš da meriš sebe prema onome što ljudi govore o tebi, a ne prema onome što ti misliš o sebi. I to je onda začaran krug. Tako je. Jer se vidi, jer ljudi vide da ti od njih nešto tražiš, da tražiš potvrdu, da nisi tu da bi nešto pružila, valjda, ne znam. Ali vidi, to je i bez društvenih mreža. Evo, recimo, sad baš kad pričam i o ovoj emisiji da sam ja neko, ja imam tremu svako veče. To je ludilo. Znači, mi snimimo emisiju, znači ja znam, ja sam bila na terenu, mi smo izmontirali, ja sam je videla i kad dođe trenutak, to pola devet, 25 do 9, 20 do 9, ja gledam tu emisiju i zemlja igra u stomaku. Znači, igra mi sve u stomaku. 55 godina. A dobro, kakva je to emisija ako neće da ti igra u stomaku kada idem i kakav je to posao i kakav je to život? Ja sam mislila da ću malo da se odmorim ovim godinama. Ne, da neću, bar da ću da učiti da mi ne igra u stomaku baš za sve. Jer mnogo toga sam u životu i profesionalnom i privatnom prošla da mi stomak, čini mi se, ne prestaje da igra. Tako da, znaš, voljela bih da bar postoji jedan trenutak kada mogu baš da se fino opustim. Ali ovo je ona fina trema, ona lepa. Pa mislim da možda zato što te stvari, te priče koje ti radiš su zapravo važne nekim ljudima. E to sam i htjela da kažem. I onda je odgovornost prema njima, verovatno. Baš kad pričamo o tome koliko je simpatično. Radi neku nevažnu emisiju pa nećeš baš ti rekao. Mnogo je zanimljivo to, da. Mnogo je zanimljivo sad, pošto je ta emisija tako napravljena da tu ima i nekih, jel tako, ljudi koji su već svima poznati, jel tako, imaju neki autoritet. I oni imaju tremu kada gledaju. Pa ne znam da li oni imaju, ne smijem ni da zovem, čutim, ali sa njima mi je lakše jer se duže znamo. I uglavnom svi ljudi koji su učestvovali u ovoj emisiji, a koji već imaju neko ime i prezime, to su ljudi koji ja dugo, dugo znam i mi se dobro poznajemo i tu nema greške. Dakle, mi smo stvarno drugari i prijatelji i to se i vidi. Ali je velika i ogromna trema kada razgovaram s ljudima koji nisu u javnom prostoru, koji govore o sebi na jedan poseban i specifičan način. I ja vodim računa o tim ljudima
I važno mi je da li se ta reakcija ne čita onako kako ne bi trebalo da se čita i da li će recimo to kako se taj neko predstavio u toj emisiji, u tom nekom našem kratkom razgovoru, da li će ga ljudi na pravi način razumeti. I to su, pošto su to ozbiljne priče, znam, vrlo ozbiljne, i to su ozbiljno ljudi koji imaju potrebu da to izgovore, uvijek imam taj osjećaj da li će biti dobro i pravilno shvaćeni. Jo, mnogo ti hvala što si sad ovo rekla, zato što to imam i ja i uvijek sebe prebacujem da sam, ne znam, luda žena, što imam tremu, a kao uradila sam. Ali to je tačno taj osjećaj kada je neka priča, taj strah da će neko doživjeti linč javni, što je sada tako lako tako da se je. Desi, da završi na društvenim mrežama ili da ne kažem neke druge situacije. Čak i kad su ti ljudi spremni. Mm-hmm. Ima ljudi koji su spremni, ali znaš kada je priča tako da može da eksplodira i da može da pređe na ovu ili na onu stranu, to je taj osjećaj. Pa da, ja mislim to nikad isto neću. Pa, ali mi smo skloni da sudimo, posebno tek sad kako nam je lako kada ne moramo da imamo ime i prezime na društvenim mrežama. Znaš, ne moramo ni ime ni prezime, ne moramo da imamo ni lice, ne moramo ništa. Ne mora ni da pogleda emisiju, dovoljno da vidi naslov. Znaš, sve to, kako je sada to lako nekoga etiketirati, lako. Dobro, što je potpuno i razumljivo u vremenu gdje su etikete postale ozbiljna pretnja za bilo kakvu normalnu komunikaciju, pa boga mi normalan život. I to je sad postalo tako, taj sistem vrednosti, evo može, svako je lopov, svako je lažov, svako je ovo, svako je ono, svaka žena je, ne znam, ovakva ili je onakva. Mislim, toliko je toga sada, toliko se lako izgovara. Svaka žena izmišlja silovanje da bi zaradila novac. To je do te mere monstruozno da je stvarno teško sada uopšte. Mislim, teško je odupirati se tome. Stvarno je teško. I sad svako ko u sebi ima taj osjećaj da želi da sačuva to malo intime i da sačuva, ne znam, to malo svog zdravog razuma, njemu je pakleno. Pakleno. E, tako i nama pakleno. Pošto i mi pokušavamo u ovom svetu, u ovom poslu da sačuvamo to. A htjela sam to baš i o tom, i to je isto nešto o čemu sam razmišljala. Ti si baš mnogo godina sa najjačeg medija u zemlji razgovarala i ostavljala srce u studiju i stvarno davala primjer kako treba razgovarati sa ljudima dobronamerno, čak i kada nisu lake teme, čak i kada nisu ona pitanja, da ti nisi samo dobronameran kada nekoga hvališ, da uvek vidiš čoveka sa druge strane i onda sad nekako društvo ide u totalno drugom pravcu. Mm-hmm. Sve, komunikacija je sve samo nedobronamerna. I to ne samo javna, nego ti vidiš i u tvojim kolegama i ljudi koji su rasli gledajući te. Kako se osjećaš kada to vidiš? I kakav je tvoj odnos prema toj polarizaciji? Pa težak. Na kraju krajeva mislim da je i ova emisija da sam ja neko odgovor. Pa jest. Na to. Ja sam je doživjela kao pa odgovor. Evo, dobro si doživjela. Mislim, to je toliko, tako nam je kako nam je sad. Prvo, mislim, ja sam prošla ovo. Mi smo ovo prošli. Moja generacija je ovo prošla. Mi smo imali, nažalost, te godine koje smo imali iza nas. I nije mi jasno kako nismo naučili. Ni kao ljudi, ni kao političari, ni kao akademski građani, ni kao akademici. Znači, meni nije jasno kako ovo društvo ništa nije naučilo. A u stvari, šta smo mi trebali da naučimo? Mi smo mi trebali da naučimo da postoje dobri i loši. To smo morali da naučimo još u osnovnoj školi, ako smo jednu knjigu u životu pročitali. Nego smo trebali da naučimo kako da ne dođemo ponovo u situaciju u kojoj smo došli. Ovdje nema nevinih. U Srbiji nema nevinih. Nevine su samo generacije koje dolaze, o kojima mi uopšte ne razmišljamo. Koje već trujemo? Do te mere da nije ni čudo što beže. Oni možda baš ne beže tačno od toga. I kad razgovarate s mladim ljudima koji beže iz ove zemlje, oni vam neće reći bežim zato što tamo, reći će da imam tamo neke šanse. To je floskula. Uh-huh. On beži jer ne može ovo više sluša. On više i ne sluša. Pa nam je onda kriv đavo što mladi ljudi, kako ih mi etiketiramo, nisu zainteresovani da promene svoj život i svoj svet. Ne, mladi ljudi više, bre, neće da nas slušaju. Nas, odrasle. Nas, što smo sve ovo preživeli. Nas, što nam smo po ko zna koji put u istoj situaciji. Ne mogu više da slušaju, zato što će da žive.
zato što ne mogu da slušaju kako se vraćamo unazad 100 godina, 30 godina, 20 godina, 10 godina. Mi ne živimo više uopšte ni u kakvoj budućnosti. Ovo što se nama servira kao budućnost, ne znam da li primećujete, prvo nam se izgovori 5 rečenica najstrašnije naše prošlosti, pa nam se ona predviđa u budućnosti, jer ako to ne bude bilo, odnosno ako ja ne budem bio u budućnosti, vama će biti onako kao što vam je bilo pre 15, 20 ili 30 godina. To je šizofreno. Jeste. I mi smo sada u jednoj situaciji potpuno šizofreni. I to je ozbiljna pasivna agresija. I to je, izaziva to taj kolektivni bes. I to je to. I sad umjesto da mi nešto učimo, mi ništa ne učimo. Ne zato što smo glupi, nego zato što smo delom umorni, a delom i lenji. A onda imamo te fine mešetare koji ozbiljno profitiraju iz svega ovoga, iz ove sumanute polarizacije. To je toliko do te mere postalo zaprepašćujuće da sad ja sam počela da hvatam sebe da sve što izgovorim u javnom prostoru, recimo kad sam radila i među nama, ja sam počela da razmišljam, Bože, kad ja to izgovorim, šta će onda, mislim, koja je to rečenica, šta će ona proizvesti sledeće? Znaš, to je ozbiljan poremećaj. I onda sam počela da... Živiš kao da si na komunikološkom minskom polju. Sve što kažeš može biti upotrebljeno protiv tebe, kao da te hapse svaki put. Da, onda, ali manje više da će to biti protiv mene upotrebljeno. Mislim, čovjek se navikne na to da bude i sebi i drugima neprijatelj ako te neko tako vidi. Nego protiv tačka. Tako je, nego protiv tačka. I onda ti počneš da radiš, pa da li ovako živi cela Srbija? Mislim, da li ćemo mi da izginemo? Da li smo mi na dobrom putu da se naoružamo i onda kad komšija ne pogleda preko plota i kaže šta god, nemam pojma, nešto mu se ne sviđa, znaš, pa motka pa u ruke. Ja sam imala utisak da smo mi dotle došli. Sad ne znam koliko smo daleko od toga, ali bih volala da nam se to ne dogodi. Jer ja duboko verujem i znam pouzdano da je to samo igra. Nečija. Da. I da smo mi tu samo statisti. Što bi rekla Rada Živković u jednoj od ovih epizoda. Pa ne možemo mi stalno biti statisti. Mislim, možemo. Ajde bar da budemo plaćeni. Ajde bar da glumimo prinčeve i princeze. Ajde, ne moramo devojke na šipkama. Znaš, mislim, ne moramo. Ne moraju naše ćerke to da budu, jel? Možda bude nešto drugo, valjda možemo da ih malo školujemo za nešto drugo. Možemo da ih negde... Pa mislim, ako i to neka sudbina globalna ovog podneblja, pa i ove naše zemlje, pa možda je neko to stvarno i upisao kao agendu, a mi ne znamo. Pa daj, neka onda budu najbolje, neka budu najlepše, neka budu najskuplje. Pa znaš, ne moramo mi sve u životu da budemo najjeftinije. Pa ne moramo. Pa ne mora naš život da bude uvek najjeftiniji. E sad, pošto je meni lepo, jer ja razgovaram sa ljudima koji su neko, i stvarno su svi neko, i nema nijednog koga sam do sad srela, više, negde oko 50 epizoda je već emitovano, to su stvarno fantastični ljudi. To su ljudi koji su oko nas, koji su tu, koji su možda manje, naravno, ne možda, nego sigurno manje glasni, ali to su ljudi koji ne drže motku u ruci. I ne drže banku. I ne drže banku. I toliko je to lekovito. Jest. Ja sam se pomalko izlečila od te polarizacije. I meni je mnogo drago što takva emisija postoji i bila bih baš zabrinuta da nije gledana, jer bi to značilo da smo baš zglajznuli. Pa sad ne znam, to ćemo da vidim. Mada ja ne gledam to, znaš, rejtinge. To stvarno, nažalost, evo sam možda ne ovo popularno, ja to ne gledam više zato što prvo došla sam sa jedne velike televizije gde ste također gledali rejtinzi, u šta ja inače ne verujem. Ja stvarno mislim da javni servis ne sme pogledati nikad u životu rejting, ne, prosto mora da radi ono što mu je posao, ali pošto kod nas javni servis ne radi svoj posao, i to ne samo sada, nego dugo već, onda normalno svi ostali moraju da gledaju gde su na toj listi gledanosti. Ali meni je lepo kad prođem ulicom. Vidim da ljudi to već polako. I lepo je kada postoji nešto što nije na taj način gorka politika. Jer svi stalno govore kako nam politika utiče na živote, sve, na sve. I onda sad ajde, budiš se, piješ kafu uz priču o politici, uz negodovanje o politici. I nekako je to i postalo lakše i našim kolegama, a onda i ljudima. Je lakše u porodici, u skafu da pričaju o tome kako pada kiša jer je Vučić kriv. I čak i ako pada kiša, ajde, nebitno to što je zastoj u saobraćaju, što je, ne znam, poplava ili tako dalje, nešto za što bi zapravo mogao da bude, nego onda krene sve.
jesi primetila taj, tu tendenciju? Pa vidi kako nisam, na kraju krajeva ja sam se uvijek i bavila ljudima koji, ja se nikad nisam ni bavila političkim emisijama. Znaš, da, ali sad... ti si vrlo vešto uspjela da ne upadneš u tu fioku i da ne budeš ta koja ide da po defaultu daje neke odgovore koje su ljudi već navikli. E, pa Miljana, znači, to je, samo da ti kažem, ono kad sam već u jednom trenutku sam me pitala ovaj razgovoru kako sam, kad sam odlučila da budem da. Neko ko neće biti svako. Da. Nije to ni pitanje odluke. To je pitanje senzibiliteta. Ja nekako, i to je sad, to je opet nekako se pojavilo i nametnulo u mom životu. Previše pritiska. Previše je to pritiska. Ja sam gledalac. Ja sam uvijek polazila od toga. Ja sad sednem i gledam neku emisiju. Ja kad vidim to bombardovanje sumanuto, istim temama, uglavnom istim ljudima koji su prepametni, ali nema šta više da se kaže. Upali smo u zamku kao društvo i mislim da je to možda i ono što je meni najteže pada. Upali smo u zamku ljudi koji su odlično pročitali oko čega će, koliko će nas okupirati nevažne stvari. I time što se politika etiketirala kao najgnusnije moguće mesto, a pritom svi zaboravljamo da i oni koji govore o politici na pežorativan način zapravo su političari. Oni su najviše političari. Tako je. A to valjda bude u drugom planu. Ja sam rešila da imam svoj malu borbu i svoj mali bunt. I da kažem, slušaj, ne zanimaš me, ne zanimate me, vaša imena nisu bitna, zato što koliko god je to postalo izgleda iz anđela, to je da mi stvarno nemamo sistem, ali moram da kažem još nešto važno je, nismo ga nikada ni izgradili. Tako da... Da jesmo, ne bi tako brzo tako puk. Tako je, da nije ovo samo, zato je kažem nema nevinih. Dakle, nismo mi to ni gradili da bismo sad mogli da kažemo ovi su to sve devastirali. Da. Nismo se mi mnogo ni potrudili da izgradimo nešto što će biti na čvršćim temeljima. Jer da jesmo, ne bi to baš ovako padalo kao kula od karata. Ovo je samo usavršeno nesavršenstvo. Eto, sad to imamo. Ali, dakle, mi pričamo, bar ta emisija priča, ja se nadam, a trudila sam se kroz celu svoju karijeru da to bude fokus iz koga nikada neću otići, koji mi nikada neće napustiti, a to je da pričamo o sistemu. Sistem. Sistem treba da funkcioniše. Imamo pravila, imamo zakone, imamo sve što treba da postoji u jednoj normalnoj zemlji. Ja sam pročitala gotovo sve zakone, o svim temama, a 30 godina se bavim ovim poslom, kojima sam obrađivala. Sve. Do zadnjeg člana. Svaki put kad se pojavim ispred kamera. Ja sam zakon pročitala. Ja to razumem. Da, tako da ja to apsolutno znam. Ne tražim i ne mislim da je normalno da ljudi sede kod kuće umjesto knjiga čitaju zakone. Ali ja stvarno mislim da sve što priča i ova emisija i one koje sam radila do sada zapravo su imale kao temu pitanje i poštovanje prava, pravila, zakona, sistema. I ovo što pričaju moji divni ljudi koji su neko, oni su ljudi koji su zapravo ljudi žrtve nesistema. E pa to, ako jeste politika, a mogla bi biti u najširem smislu te reči shvaćena, onda u redu. Onda sam ja ozbiljno se bavim politikom. I baš mi je ćef. I tu postoji onaj jedan sistem za koji nekako možda i najviše zalažeš, a to je onaj sistem koji je sada baš dosta i narušen, možda nikad nije bio toliko narušen, a to je da znamo šta je dobro. Mm-hmm. I da se zapravo trudimo. To je ono što ti kažeš, kamera sve beleži. I svi ljudi znaju kada gledaju nekoga da li je dobar, da li je ili dobra, da li je dobronameran. Mm-hmm. Ali se nekako baš mnogo radi na tome da zaborave da to pitanje sebi postave. I da zaborave da li je to važno. Da li je važno da ti ljudi kojima posvete vrijeme i koje puštaju kuću, da za njih misle da su dobri i da su dobronamerni pre svega. Ljudi su se navikli na to da nekako, ili je to možda nametnuto pa je tako lakše, to nepoverenje koje se ovdje jako gaji. I zato smo mi stalno u nekoj svađi. Zato smo mi stalno u nekom sukobu. Zato se mi na
stvarima koje su potpuno sumano. Pa mislim, će neko da mi objasni da sada ljudi, građani u Srbiji i svi koji žive ovde neće da žive bolje. Daj. Mislim, da neće da žive po nekim pravilima. Ma nemoj. Evo sada idemo da anketiramo čoveka do čoveka, svako će ti to reći. Da, niko neće. Ali će ti neko reći, i možda s punim pravom, a kada pauk odnese tvoj auto, a moj nije, znaš, onda će da bude, pa čekaj bre, pa vidi, pa kako sad, jel? Pa nisu pravila za sve ista. To je ono što ovde problematično. Mislim, to je stvarno to. E sad, da li smo dobri ili smo loši, postanemo loši. Ja moram i to da kažem, rekla sam i skoro, čini mi se u jednoj od ovih epizoda naših, da je Ceca Bojković, gostujući među nama dok sam tamo bila i dok sam radila, rekla u jednom trenutku, bila je divna, kao i uvek, ona je uvek divna. Da, jest. Rekla je, slušaj Rado, nešto da ti kažem. I narod se malo pokvario. Tako da, znaš, ima malo i toga, ali nije ni čudo. Pa jeste, kada postaviš džunglu na kraju, svi postanu zveri. Tačno. Da. Ali opet, ja moram da ti se zahvalim, pošto smo evo već i pri kraju. Opet je na ljudima koji su ispred kamera i koji imaju poverenje, a malo ih je, da pokažu neki drugi put i neku drugu alternativu, i ja zbog toga hoću evo da ti se zahvalim što to radiš i što ne odustaješ i što pokazuješ da može svojim, pre svega, profesionalnim autoritetom. I zbog toga što ti ljudi veruju, mislim da je to mnogo važno i nadam se da ćeš imati mnogo sledbenika. Ja svakako jesam. Mnogo ti hvala, meni je jako drago što sam me zvala. Mislim, na kraju to je jedino što ti ostane, bar meni sada, posle toliko godina. I zadovoljstvo mi je što sam došla kod tebe, mlada si, i eto, mnogo mi je veliko zadovoljstvo što sam došla kod tebe. Zato što mislim da je to jedna poruka. I moja životna i moja profesionalna. I ja stvarno mislim da je budućnost u rukama vas i ove profesije, a i moj život. Rad Đurić mi je ovo rekla, sad idem u penziju, kakva budućnost. Da. Hvala ti mnogo. Hvala i vama na vremenu i pažnji. Sa mnom je danas ovdje bila Rada Đurić. Ja sam tu i sljedeće nedelje. Idem da likujem. Doviđenja.